To je posebna tema, poseban projekat i plan koji hoćemo da realizujemo kada krene primarna selekcija. Mi već pripremamo pojedine aktivnosti koje ćemo u narednih jedno, dva ili tri meseca da krenemo. Otprilike grub naziv te aktivnosti ili okvirni naziv te aktivnosti je recikliramo za Pirot, tako da svim tim početnim aktivnostima krenut ćemo da te aktivnosti primarnu selekciju, odvojeno sakupljanje komunalnog otpada približimo građanima, ali iskren da budem, ja verujem da najveći deo građana je svestan i najveći deo građana i insistira na tome, tako da ako građanima pružimo mogućnost da imamo mogućnost tehničke uslove za primarnu selekciju, za odvojeno sakupljanje, da će građani u najvećem delu da to ispoštuju, to je u interes lokalne zajednice, to je u interes svih nas, a i to Evropa kroz principe cirkularne ekonomije podržava i Evropska unija je spremna i ona pomaže za finansijski za primarnu selekciju, spremna je lokalnim zajednicama, lokalnim sredinama koje pokazuju interesovanje i koje ne samo što pokazuju interesovanje, nego ulažu maksimum napor u realizaciji tih projekata, dalje pomaže i dalje nađe kroz svoje instrumente adekvatnu pomoć, adekvatnu podršku.